projekata samo za putnu infrastrukturu u gradu i u selima ove godine, zajedno sa projektima gde je grad konkurisao pri ministarstvu građevine i saobraćaja, negde oko 600 miliona dinara će biti uloženo u putnu infrastrukturu. Nadam se da će najveći deo tih sredstava biti zaista realizovan do kraja ove građevinske sezone, eventualno što pretekne bit će završeno na početku naredne, ali plan je negde oko 600 miliona dinara samo za putnu infrastrukturu.